Dobroveče, dragi moji gledalci. Evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Evo, kao što znate, mi se nalazimo u restoranu Panorama u hotelu Slavije Lelux. I ovim putem pozdravljamo kompletno osoblje divno koje je ovde zaposleno i takođe i upravnike i, ajde kažemo, direktorke, upravnike i sve ostale takođe. I poželit ću im sve najbolje u narednom periodu. Puno uspeha, sreće, zdravlja, biričeta i rezultata još boljih u narednom periodu, a već ih imaju do sada, bit će još i bolje. Dragi moji, mi se nalazimo, eto da kažem, ne samo na terasi, nego vrućinčina i moramo sve ovo da ispratimo 20 časova i 5 minuta. Puni nam se mesec u znaku Vodolije. Lapsusa sam prošle put nešto i pogrešila, da u Jarcu nije nego Vodolije, u mom znaku. A i mi svi koji smo Vodolije sa mestom Vodolije, kao ja što ga imamo u natalnoj poziciji, imamo, da kažemo, ključnih mesec i po dana. Tačnije je tu do negde 27. augusta. Zašto kažem da je ključno? Sve Vodolije imaju apsolutno ključan mesec od sutrašnjeg datuma i ovim putem čestamo rođendane zodijačkom znaku lava i lavicama koji počinje od noća s 23. jula. I imamo jednu opoziciju i Merkura u lavu, ajde kažemo koji je tu na nekom 27. stepenu u kvadratu je sa Uranom u znaku Bika, koji je na 26. stepenu, pa eto da kažemo da je to malo napeti aspekt i same Venere koje imamo u znaku lava za mlad svet i za komunikaciju i saradnju, dopisivanje, razgovor može biti pod jako velikom tenzijom, jer imamo, da kažemo, ova tri dana pod pritiskom i pod tenzijom. Tako da znate. Isto ono što mogu da kažem, da imamo i dobru poziciju meseca u znaku Vodolije sa Jupiterom u znaku Blizanca, što nam to izuzetno mnogo znači. Tako što imamo jedan lep trigon, a ovo je izuzetno dobar aspekt od 23. jula. Sunce i Jupiter se slažu u sekstilu su prelepom, znači Sunce u znaku lava i Jupiter u znaku Blizanca. Pa eto jedno rasterećenje ovnovima na prvo mesto, ovnovi koji su imali jako veliku tenziju zbog samog Marsa i Urana koji su svakodnevno bili, da kažem, u jednom udaru i jednoj stresnoj situaciji. To je važilo i za Vodolije, i za poznak ovna, i za poznak Vodolija. I tu su se mogli nagomilati baleštine, nervoze, stresne situacije, nagli prekidi i nebrojani problemi. Ok, od sutra, 23. jula, jedno vidljivo rasterećenje unutar svih nas. Apsolutno ovan na prvo mesto, jer to je njemu peto polje, polje dece, polje kreativnosti, polje, ajde da kažemo, seksualnosti, veze, i to ozbiljne veze i ozbiljnih, da kažemo, zadataka u narednom periodu, to važi i za poznak ovna. Jedno rasterećenje nailazi, ali se tamo u nekih narednih 5 dana, dok taj Merkur kasnije i ne pređu znak Devica, ići će i retrogredno, onda će biti mnogo jedna bolja komunikacija, bolji međuljudski odnos i bolje razmišljanje. Takođe, Bikovi će imati uspehe, bez obzira na okolnosti koje su bile, da kažemo, pod dozom pritisaka, ali pun mesec u znaku Vodolije nije dobro za zodijački znak Bika. Nije dobro za škorpione i, da kažemo, za same lavove. Lavovi mogu doneti jako, jako vam je rođendano. Sutra vam želim uspehe, ali ovaj tranzit koji traje nekih 3 do 4 dana, pun mesec uvek osjeća pre i kasnije, nekog osjeti 3 dana pre, neko 3 dana kasnije. Tako da lavovi moraju da vode računa u samoj komunikaciji, Merkur u vašem znaku, Uran u znaku Bika i ne samo vi, nego apsolutno svi, ali podlačim lavovima, jako jedna teška nedelja, pogotovo ako radite sa papirima, povedite računa i što će mnogi lavovi u narednom periodu dobiti otkaz i dati otkaz. I ova nedelja jeste teška u radu kolektivu,
rad u, da kažem, u grupi. Zašto? Mesec u znaku Vodolije je prozorlje, vidovit. Zato sad to se kaže vizionari, astrolozi. Jer to je 11. prirodna kuća, naša kuća, astrološka kuća. Ali te iste 11. kuća uvek ukazuje i na prijatelje. Jedno čistilište će biti u prijateljskim odnosima i tako i treba. Jer mesec i Uran imaju taj neki kvadrat. To su, da kažemo, nabijene duševne patnje, stresovi, problemi, neprijatnosti i da kažemo da ovaj mesec je pun jedne, ne kažemo, napete situacije. Mesec Vodolije ne može da bude u napetosti nikako. On je tu buntovan, nepredvidiv. Nepredvidive dešavanja će biti u svetu i kod nas. Loša dešavanja. A kada gledamo onu pozitivnu stranu meseca Jupitera u trigonu, onda gledamo jedan uspeh za pojedince, na bilo kom, da li sad to segment posla, emotivne situacije, sređivanje nekretnine ili kupovina nekretnine ili ovaj, da kažemo, da je mlad cvet, sada u problematici, pogotovo vi koji ste jako bolesni, koji ste sada na bilo kojoj terapiji ili hemoterapiji ili da kažemo, vi sada koji se pripremate tek za operaciju, a ovo je teška nedelja. Tek tamo, negde s početkom augusta, za srčane bolesnike i za razne bolesnike očekuje malo jedno rasterećenje. Neptun je u prejakom stepenu riba, to nije dobro. On niti da izađe da uđe u ovna, niti da se vrati, da kažemo, u potpunu retrogradnost, pa da negde malo se rasteretimo. Zbog toga se dešavaju, da kažemo, mnogima pojedincima jako loše stvari ili problemi koji su se nagomilali pa su negde eskalirali poslednjih 15 dana. Ribe mnoge mogu biti jako, da kažemo, sada napete zbog samog punog meseca u 12. kući. Pogotovo ribe koje imaju problem sa psihom i koje su poročne, ajde kažemo, od alkohola ili droge ili šta god, mogu sada imati poremećaj spavanja i psihološke smetnje. Ajde kažemo da su to među njima generacije mlađe. Starije ribe imaju možda više napetost u poslu, u kolektivu, u radu. Zato razgraničavam, to su generacije 80-ih koje će imati problema. A 60-ih, 70-ih i da kažemo i 50-ih imaju uspehe u nekom, da kažemo, narednom periodu. A što se tiče znaka koji će uspeti u ove već nedelja koja je pred nama i koje dolaze, to je Ovan, blizanac. Mogu da kažem da će mnogi i lavovi uspeti makar u nekim partnerskim odnosima, pogotovo ovo sada vi koji rešavate i koji ste u javnosti. Pripazite se, povedite računa, jer opozicija na 180 stepeni, koliko god vam je uspešna nedelja u poslu, ako radite javni posao, može toliko da donese i glavobolja, jer ova opozicija jako dugo nije bila na ovakav način, a ovoliko kvadrata nikada nije ni mogla da bude. Znači, lavovi, ja vam želim puno sreće, jer ona tamo druga nedelja pred kraj ili početak više augusta vam je mnogo bolja energija i na emotivnom planu i poslovnom i bolje finansije i nekako ćete mnogo bolje razmišljati s Merkurom u lavu, gotovo da niko dobro ne može da razmišlja, jer je Merkur u lavu jako impulsivan, da se razumemo, napet i impulsivan. I ovo su pozicije kada imamo visok pritisak ili preveliku aritmiju, tahikardiju, ovo je, da kažemo, period kada i šećer se penje gore, i period kada smo previše napeti, prenaglašeno, agresivni, depresivni, destruktivni, ne daj Bože da se dovode u destrukciju, i kada smo svađalački nastrojeni. Ja dočekam da uđe Merkur u Devicu, opet i on nije, da kažemo, sjajan sa Saturnom u ribama kada bude imao opoziciju, ali sve je mnogo bolje nego ova prevelika impulsivnost, jer do ovih dana mi smo imali gotovo do danas svaki dan sudar sa Marsom i sa Uranom. Nije moglo to da bude nikako dobro. I ne znam ko se i osjeća uopšte dobro. I ono što hoću da kažem, da će blizance najviše uspeti, vage,
koje će imati sada, da kažemo, jednu i pauzu i većina vaga će sada ići na odmor. Ali vage imaju predobar pele period zbog samog punog mesta u znaku vodolije. Ajde, kažem, ako ste loš poznak jedino, ali znak će vas u svakom slučaju izvući, jer vage, vodolije i blizanci, ovnovi, srećevi, imaju, da kažemo, dosta uspeha i dosta rezultata tokom avgusta meseca, ajde, kažemo, tokom ovog leta celog. I ovo su aspekti za iseljenje. Za manastir, za posetu, u manastir posetu, znači bilo koja da ste veroispovesti, ovo su aspekti uspeha i sreće i napretka. Ne govorimo o onu ružnu stranu, aspekt bunta, aspekt napetosti, protesta, mitinga, mržnje i tako dalje, nego sada govorimo pozitivniju temu, makar u ovoj emisiji, jer ne mogu više da ni ja podnesem teške teme, barem ne danas. Ribe, zato što je mesec u 12. kući, malo više iluzije, malo više, da kažemo, nekontrolisane ove misli ili pak mnoge ribe sada imaju depresiju, pojačanu napetost. Opet kažem, ako ste poznak drugi, škorpije ili vaga ili ovan, iščupat ćete se. Ali kada bi govorili samo tipična riba, normalno je da ribe sada imaju loše aspektovano nebo zbog Jupitera u blizancima, koji tu kvadratu, koji samo tu penje dugove, pravi rashode i zbog samog meseca u 12. kući. Ovo ne može da kažem da važi za svakoga, ali 50-50%. Pošto mi mnogo, inače, ljudi raznih generacija i žena piše u znaku rib, što februarskih, što martovskih. Druge planete će vas kasnije spašavati tokom avgusta meseca kad pređuš i Veneru u znaku device i da kažem sad, pošto mi stalno i pišete, ja ne znam, mi nikada nismo nijedan znak, da kažemo, izuzeli, uvek pojašnjavamo i uvek govorimo, sada mi je jako bitan ovan, jako mi je bitna vaga, jako mi je bitna vodolija, jako su mi bitne i ribe, naravno u nekom narednom periodu, zato i govorimo najviše o tim znacima, zbog samog sebe u čvoreku znaku ovna i koji pravi kršilom ovnovima i po znaku ovna. Govorimo zbog Saturna u ribama, što je to ovnovima 12. kuća i polje izolacije, polje depresije, anksioznosti, nekim, da kažemo, ovnovima može biti daleko bilo jako loš period za izolacije, psihijatrijske bolnice, psihogene bolesti, ja kažem nekim ovnovima daljine mogu biti aktivne i neuspesi u jednom kvartalu, barem prvom kvartalu avgusta meseca i zato smo posvećeni, da kažemo, vatrenim znacima najviše i vazdušnim koji su imali problematike tokom celog juna meseca, maja, aprila i zbog toga to i pričamo. Ne da bi vi tu nešto komentarisali ispod moje emisije. Idemo dalje. Device imaće uspešnu nedelju i to mi se sviđa, ali pun mesec u vodoliji i tekako device pokreće na dobre rezultate i sam poznak device, pa takođe i bolje raspoloženje kako je to bilo. Ali Mars u blizancima uvek upozoreva zodijački znak device, ribe i strelca, jer to je jedna kvadratura, kao što smo mi vodolije trpele taj tranzitni Mars u znaku bika, škorpije, lavovi, sada tri znaka riba, strelac i device trpe, da kažem, u toku tih mesec dana. Pa su to problemi u kući, radne kući, nagli, da kažemo, rashodi koji su nepredvidivi i čak negde i netrpeljivost kod nekih, a kod nekih ljudi koji su sad pod nekim negativnim silama, može eskalirati svađama, tučama i neprijatnostima. Ja samo upozoravam, ali je to tako. Ali je sve to prolazno. Gledajte da situaciju ne širite u smislu negativnosti, nego je samo vera i jačanje. Iznad svega toga, što god je u pitanju, to sam rekao u prethodne dve emisije, preslušajte vi koji niste slušali, koliko nam je vera jako bitno, nisam to džaba ni rekla. Onda imamo strelca, jarca, koji će uspeti u narednom periodu, jačevi će bolje finansije se popraviti, ali će, Boga mi, mnogi jačevi imati taborinje i rashode i vraćanje dugovanja.
Neki će očevi imati puno iskušenja u negativnom pravcu, osma kuća je aktivirana, osma kuća ne može nikada da bude dobra u potpunosti, ona nekada zna i da da hapšenje i zatvaranje, ona nekada zna da da neko otkrivanje vaše tajne, neprijatnosti nekada doživite, neko podmetanje, ili da ste vi nešto radili što nije bilo dobro, pa vas stiže neka karma, kako bi mi to rekla. Karma je opasna kada stigne čoveka. Jačevi koji su radili ispravno, oni će proći jako dobro. Jačevi i jarcevi koji su radili neispravno, proći će pakao u narednih 6 meseci. Tako da znate. Jer algo na nebu nije bilo nimalo najbolje s Marsom i Uranom, tokom od 15. juna nabamo, tako da morate da pazite i da vodite računa ako ste neke ljude uvukli u neku neprijatnost. A što se tiče mojih dragih vodolija, rezultate će imati uspehe. Vodolije svaka će imati rezultate već od sutra, 23. jula, pa da kažemo do skoro celog augusta i septembra meseca, jer vodolije su izašle iz jedne stege, katarze. Još ne mogu da osete to još narednih 5 dana. Ajde kažemo, nebo je takvo, ali je uspešno za vodolije. Još 5 dana treba da se malo rasteretimo tog Marsa i Urana, jer ipak je to bio jedan sukob na nebu, pa su vodolije eskalirali i finansijski, i psihički, i zdravstveno, i emotivno. Ali, drage moje vodolije, čupanje kreću, počinje 7. kuća, od sutra mesec je u našem znaku i eto rezultata i napretka i bričeta. Bikovi će imati uspešnih meseci i po dana, to mi se sviđa. Ovaj pun mesec, hajde kažemo vodolije, on uvek samo može malo da da strahove, panike zbog novca, napete situacije. Jer ni bikovi nisu mogli baš biti toliko sjajni, iako je Mars bio u vašem znaku, ali on je tu negde pravio mnogima probleme, pa i vama. Ali evo, Mars ulazi u drugu kuću i ušao već i naravno sunce u lavu, bez obzira što je to vama kvadratura, vi imate dobrih meseci i po dana da se izvučete iz svih mogućih problema, turbulencije i emotivne situacije, da vam se smeši i srećne okolnosti, pa srećno vam bilo. Rakovi imaju uspešno, da kažemo, mesec i po dana, jer ipak pun mesec znaku vodolije rakovima i tekako pokreće jednu dobru energiju, poslovnu, finansijsku, emotivnu, stabilnu situaciju i samo sunce koje ulazi u polje finansija, a tu je, da kažemo, i Venera je u lavu, i sunce ulazi, sutra se pridružuje, tu je Merkur u lavu. 3 planete koje daju rakovima, Boga mi, dobre finansije, tako da, dragi moji, iskoristite to. Ponekad Mars u znaku bliznaca će vas iscrpiti, to je 12. kuća, ali sve to prozno karaktere, svaki znak to mora proći u mesec i po dana, tako da znate. Srećno vam bilo. Što se tiče škorpiona, škorpije imaju uspešno ovo leto tokom cijelog augusta, ali će biti pretrpane poslom, napetom situacijom, raznim, da kažemo, iskušenjima. Pa škorpije koje se bave papirologijom, koje radi na tom segmentu, malo povedite računa, malo će biti napetija situacija, ali škorpije generalno imaju uspešnih meseci i po dana. I ovaj pun mesec u vodoliji, škorpije sada analiziraju prethodne ovaj, da kažemo, postupke svoje i tuđe i mnoge situacije. Mnoge škorpije su bile jako i tužne i napete i nervozne. I ovo je malo period napetosti tu negde, da kažemo, do 26. jula. Posle kreće jedna bolja energija za sve škorpione i žene i muškarce. Kako na emotivnom, tako i na finansijskom, tako i bolje zdravlje i bolja vitalnost i energija. Srećno. Srećavi imaju prelepih mesec i po dana, jer naravno da pun mesec u znaku 3. kuće, pokretnog, i treće će sada putovati, družiti se, izlaziti, raditi, imati pune ruke posla. Srećavi sad koji planiraju da idu u inostranstvo, da potpisaju ugovore, pregovore, mrka kapa, zato što nećete uspeti u narednom periodu, ove planete jesu u znaku lava, trigonje servirana tacna, ali već tamo negde druga polovina augusta, vi koji putujete, imat ćete uspehe. U saobraćaju morate da povedete računa, jer Merkur i Uran su u kvadraturi, a vama je ipak to loše polje lava postavljeno kad je u pitanju strelac, jer ipak Jupiter u blizancima vama kao strelcu ne pomaže ovih godinu dana, odmaže, jer to je vama opozicija, a vi ste inače planeta Jupiter. Tako da, u nekim trenucima morate da povedete računa, da ne planete, da ne naglite u nekih stvarima i ne donesete brzoplete odluke. Srećno!
Za jačove sam rekla, za budolije sam rekla, a sad ću da se šaltamo na ribice. Ovako, ribe imaju odličnih, da kažemo, mesec dana u poslu tokom celog avgusta meseca. Ali moram da kažem i da nagovestim da 26. 7. 8. juli mogu biti teskovni kad su finansije u pitanju, prekoračenje, kada kažemo, rashoda ili pozajmica ili kako god, to se ništa ne preporučuje. Ne kažem da nećete moći da vratite, ali nemojte praviti nepotrebne troškove ako to nije potrebno. Do punog meseca, baš je sazvežđe kad bude ušlo tokom avgusta meseca, ja ovih 20 dana vidim uspehe, ali morate da povedete računa, ovo govorim za mlađe ribe, 90-ih, 80-ih i da kažemo 2000-ih, a za starije ribe to ne mogu da kažem, jer imaju drugačije pozicije Urana, podrazumeva se, to je generacija 60-ih, 70-ih i 50-ih koji ima jednu uzlaznu liniju konačno, a 80-ih i 90-ih povedite malo računa. Ovako, rezime moje cele priče. Sa ovim punim mesecom mnogi od vas će uspeti uznapredovati i ići jednom uzlaznom linijom. Pogotovo generacije koje su 70-ih i 80-ih, a da su do sada bile u nekom zastoju, da li je to nemanje posla, potraživanje posla, rešenje nekog, razumete me, stana, preseljenja, rad na nečemu, konačno neki sudski spor niste mogli dobiti godinama, kako god, ili da ste dugo sami, ili da imate probleme s roditeljima u kući, da vam je neko bolestan, da se brinete, da ne znate kako da izađete iz neke situacije, ili da vi cijelu porodicu morate finansirati i izdržavati, da ste u nekom totalnom resulu, mogu da kažem da takvim ljudima u znaku ovna, blizanca, lava, škorpije, vodolije, jarca, vage i ribe sledi uspeh i uzlazna linija od 26. i 7. jula. Ja ću sledeće ove teme, pošto mi je jako vruće i jako ja teško podnosim ovo vreme, ovo vremenske, ove prognoze takve su, kakve su, čak i ja ih vidim, kakve su, ali ne mogu to ni da promenim, kao ni vi. Pa ćemo, ja i moj snimatelj Vlade, ovdje ga pute ga puno i pozdravljam, što zaista sve ovo radi i čini na meni. Pa, do sledeće emisije. Kasnije ćemo mnogo teže teme pričati, sada zaista nisam spremna za teške teme, nego za one, da kažemo, pozitivne teme. Molim vas, zakazivanje konsultacije, imate broj telefona na ekranu i srećno vam bilo, do sledećeg mog uključenja.